Poštovani gledalci, večeras je sa nama jedan momak koji učestvuje također na ovom festivalu, koji je izjavio da će da bude totalno neozbiljan. Dobroveče, Miloš. Dobroveče, vidite da sam ozbiljan. Ozbiljio sam se što više moguće i maksimalno. Rekla mi jedna ptičica da ste se ozbiljili zato što ste čuli da će jedna dama da vas pita nešto. Pa dobro, i zbog toga da ne budem, bolje da budem džentlmen i normalan, što bi se reklo, ali ne mogu, problem je što ja ne mogu da budem neozbiljan, mislim, mogu da budem ozbiljan kad je ozbiljno, ali nego takav sam, jednostavno, kao u nekoj vatri, što sam i skoro dobio od druga nadimak i od sada se tako predstavljam, Miloš Jovičić El Fuego. Prosto nekako, mislim da ide uz mene, vatren sam, što valjda nadam se. Ništa. E, sad ćemo ovako da prekinemo tu tvoju ozbilju, hoću jedan vic iz rukava. Joj, ja vic, ja sam, kako daš ono nekako kaže, slab sam u vic. Jel možeš ti neki da mi ispričaš, ja sam slab? Šalo na strani. Ne znam stvarno, nisam nešto o tome ni razmišljao, zato što i ne znam ni da pričam. Ja kad ispričam vic, jedino možda meni bude smešno. Ako bre, ne znaš da pričaš, evo. Ne znam viceve, ne znam da pričam. Što bi rekao ovaj gospodin, slab sam u vic. Slav sam u vic, ne znaš. Šalo na stranu, Miloše, hoćeš nam reći sa kojom ćeš pesmom da se predstaviš? Pa sa jednom mojom pesmom pod nazivom Grudva, za koji sam pisao i tekst i muziku sam, aranžman je radio Senad Drešević, čak sam za Crnu Goru išao zbog te pesme. Nije gotov aranžman, nego neka piano verzija, ali nekako mi je ostala ubedljiva, dobra, emotivna, da je prosto... Ne znam da li bi radio za nju aranžman, da li bi je menjao uopšte, iskreno nisam siguran, ne znam. Mislim da ipak ne bi trebao. Pa mislim, treba bi jedna brža, evo sad je izašla, kucajte, pa ako Bog da zdravlja, sljedeće godine na festival da dođemo sa njom, zove se Dobri brate moj, tako da kucajte na YouTube-u, izašla je bukvalo danas u 4 sata, zbog toga sam najviše uzbuđen i nadam se da će da pokupi simpatije slušalaca, to je gledalaca, i da će da prođe. Vidjet ćemo sad. Zavisi sve kako dopre do publike i da li je prepoznaju kao što smo je mi prepoznali kad smo je radili. Tvoje očekivanje večera, s obzirom i da nisi prvi put, utisci o ovom festivalu, o našem domaćinu? Pa ništa, mislim, za domaćina sve reči hvale, nema šta. Jednostavno, nemam neke očekivanja, došao sam zato što je stvarno dobra ekipa, dobri su ljudi, pozitivni, iskreno zbog toga sam došao da se zabavljamo, da se provedemo i to je cela priča. Cela priča ovog. Mislim, bitna je muzika, spaja ljude, a to je najbitnije po meni, eto, to je to. Hvala ti, Miloše, puno i želim ti puno sreće. Ništa, hvala i vama, nadam se da sam bio bar malo ozbiljan i da sam ušao u kadar. Kako treba, da nisam mnogo šetao levo desno. Hvala vam, pozdrav svima. Hvala i tebi.